Ja, ljud, danas igramo Egg Wars. Samo stop vremena. Upravo sam jeo. To sam sve ja ovo napravio. Svaki ovaj obsidijan. Još 3 diamonda mi fali. Samo da bi... Najvažnije da se ikad vratio iz bolnice. Hajde, još 2 diamonda. Upgrade. Živao sam. Upgrade. Upgrade. Boom. Sad treba... Max level. Svake 3 sekunde izbacuju po 1 diamond. Znači, to je lepo. I sam trebala mi još obzidljam. To sam ja napravio. Ja sam za gol napravio na sve 5 sekunde. Ja sam išto za aero nešto napravio. E sad treba da još malo nešto upgrade aerom. A 20 golden ingots. Šta, imaš jedan stak? Šta, imaš jedan stak? Ne. Gdje me pogodi, majko mila. Jelo, jelo jaje je nestao, znači, to je lepo. Znači, pobedite! Možda, možda i ne. Ali... A, za sad smo bolji. Za sad smo mi najbolji. Sad smo drugi najbolji. I tu gledam obzidljan. Najbolji smo mi tu. Diamante, uzmi dajme. Hoću da ti kažem da treba nam nešto iron, ali kupit ću ovaj... Sam obzidljan. Evo ti iron, imam ja iron, mnogo. Ja imam 32. Ja imam 66 iron. E ti treba? Evo ti iron. Dao sam ti iron. Okej. E ti treba axe? I gold. Ne. A ne max. Zašto mi treba, zašto je već koristio? Mi treba za arrow. Imam 2 stack iron. Da. Ali šta mogu da kupim sa taj iron? Da vidim. Food. Kupit ću... Može... Plavi gotovi, plavi gotovi! Svi smo jedni drugi, ne možete ih da im uništimo! Ja ću sve ovdje sačuvam negdje. Gotovi, gotovi su, gotovi! Nekako rajsko sad, bravo je! Ovdje su gotovi. Što je gotovi? Plavi! Joj, rizikovam ću. Sad sam treba da umrem. Da. Plavi, ajde, samo da ih... Naši... Ovo je baš i dobro našao? Da. Koliko goldove imaš? Da, koliko ja njih... Koliko njih su pali dole? Koliko platno imaš, da vidim. Da. Imam 6 golda. Spojim sve ovo. Lik je tek izašao, što ga već ubijem. Kute kaže to kroz lopis? Gotovo, ne možem se to kao. Je ti to pirat, a ti to gold s on pickaxe? Pa šta? Ok, sad treba mi da skupim još malo gold. Zlatno. Da završimo sa... Gdje je naš igrač ovaj? Mislim da smo samo ja i ti ostali. Evo ti gold, evo ti gold, evo ti gold! A ne, no ga tamo. E, evo ti diamond, evo ti diamond! Ne, imam dosta diamond, ali daj mi ih, za svaki slučaj. Sari, ne, hoću da ti napravim nešto. Ne, ja ću sam da sebi da napravim, ne treba mi. Da, pravim ja tebi. Došla sto. Už 2 mi trebaju, još 1. Iron, e sad, imam još 2 obzidijana. Daj mi gold. Daj mi sav gold što imaš. Čekaj, evo ti ovo. Thank you. Dođi ovdje, dođi ovdje. Kože? Imao sam samo zolo da ti napravim. Okej. Ima još nešto, nema? Imao im samo još ovo. Koje? A, to mi ne treba, ali okej. I sad uzimamo... Ne, mnogo treba još strjela. Upgradeovat ću do kraja golden ovaj... generator, treba nam. Evo još jedan diamond mi treba. 40 diamonda treba. Obzidijan! Bum! Obzidijan treba ti! Mogu kupim sad 40. Jer ima još. Ej, sad ide mnogo brzo. Ovaj gold generator. E, red team je izašao, Ilija! Red team ne igra! 50. Idemo gold. Gold. I sad...
E da je onda baš potkice. Imam 14 obzidnja. Sad mogu sve lepo ovdje da namestim. Da nam je A. That's life. Još jedan, 6 obzidnja dolazu. Vidiš da sam sve izgradio? E sad, da ga kupim. Jer neko došao? Sad neko kuca. Ovo je život, kad sam sve ja to upgradeovao. Evo ga blue tamo, pink je izašao, purple, red je izašao, a ne. Da, red je izašao. Dva puta! Blue! Lion će umret! Lion! Ili ja mislim da ću raditi nešto veoma pogrešno. Šta? Ću da odem da ubijem nekoga. Ću da odem ofensiju. Mimi, gotov i jedan lion. Umre. Pa da li, on će se... Osmo! Umro! Umro, eto gotov je. On će se respawnuje. Da, izgubi cijel diamond. A, da be. Ajde, ja da se vrpim. I ja, treba mi... Gleda, to. Ilija, neko gore! Kaži mi ako neko padne. Dobro, nek sad imam. Ali imam... GOL! Mimi, gledaj što sam kupio. Gledaj, šta si kupio? Gledaj što sam kupio. Bravo. E sad treba nam... Sad ću kupio. E, koliko košta jedan diamond? Emerald? Pa kako da uzmemo Emerald generator? Emerald! Uzimaš... Gdje? Ovo... Sada uzimamo Emerald. Da, ja nigdje ne vidim Emerald. Ja uznam kako uzima se Emerald! Kako? Moram da upgradeujemo do krajnjeg levela Diamond. Pa to sam ja uradio! E sad, šta nam treba? Pogledaj šta nam treba. Ajde. Treba nam Ender Pearl. 64 diamond za jedan Ender Pearl. Oh my god. Mimi, ako se ne vratim. Čekaj. Gdje ćeš ti? Odiš sam u ofenciju. Paš da ne umreš samo. A! Vratim se kući. Pa ide na sud. Idem ja do... Ilija, nemoj samo da mu uzmeš stvari, na čest. Idem ja u ofensivu. Nemoj! Čekaj! Što? Don't go! Ostavit ću sve moje stvari tu. Ilija, pazi mi ove stvari, molim te se. Sedi tu i popazi ih, molim te. Ne možeš otvoriti, ne možeš otvoriti, ne brini. Ne možeš da otvoriš? Ne mogu, ja moram se pjesti hit na ovaj. Okej, onda. Neko do... A ne, idem ja. Poželim mi sreću. Poželim mi lepu sreću. Ajde. Šta bi? Kogli to? Šta bi? Šta? Izbacio mi servera! Ne, pa sam dole! Krećem iz početka. Ne! A išlo nam je baš lepo. Baš lepo je sve išlo! Meni je izbacilo iz servera. Što ti je izbacilo? Sada si ožao pičkati materima! Sada si dole! Ćao, i daje si tu! Nisam! Ide je pao dole. Ja ću raditi sav posao. Gledaj kako ću ja sad uzmem jedan nether pearl. Kupit ću ovo. Je, sad sam... Ja sam sad dajno. Ima je šeš. Kako sam sve to lepo uradio. I kaske to dajno što dajno što. O! Šta? Kako su nam removali egg? Uspjeli su da nam removali.
lag. Nisam lepo štitio teritoriju. Ne, ubeće nas, ubeće nas, ubeće nas. On ima dajmo kristu. Mrtav sam. On ima da... Mrtav sam. A ti imam diamond pickaxe! No i čim Mika izašao je, a ja sam imao sve. Ja, čim si ti izašao? A ne, nisam pazio tu teritoriju. Ja sam rekao, ja sam ofensiv, ti si defensiv. Ne, ti ideš ofensiv. Nisam ni išao ofensiv. Ja sam bio ceo diamond. Čim si izašao, ja sam se vratio. Izgubili smo gotovo, sam kao pobedio nešto Miki baš me gleda. Jebote gled, koliko ovdje ima silver. Vidimo njih. Ajde zad. Koliko su glupo, pazi. Kreni s početka snimanja. Neću da kajem, gotovo, izgubili smo. E, blue su removovali njihovo. Znači, lime je pobednik. Ile, ne smjer, ja podijelam nisam uvijem što mata mi je izašlo. Okej, onda. Neću to, ne, snimat ćemo. To je bilo video. Ćao. Ajmo, lime je pobedilo, lime je pobedilo. Pa je pijem da njima mati. Ništa ne je smješno. Lime je pobedilo. Ja njih ubijam, oni ništa, a oni dođu poslije 5 minuta sa diamond. Okej, to je bilo video, ćao.